Na Beogradskom međunarodnom sajmu knjiga koji počinje u nedelju, mnogi pisci će predstaviti nova izdanja. Sa posebnim nestrpljenjem se očekuju nove knjige pisaca, ovenčanih Ninovom nagradom, a među njima je i Goran Gocić, naš gost ove večeri, koji će na sajmu predstaviti novi roman Poslednja stanica Britanija. Dobro večer. Dobro večer. Evo, čekali smo 4 godine na vaš novi roman. O čemu govori Poslednja stanica Britanija? Pa lepo ako ste čekali tako dugo. Ja nisam primetio neko nestrpljenje oko mene. To je jedna migrantska priča koju sam ja izvodio iz svog migrantskog iskustva. To vidim da je sad velika tema literature. Ne samo vesti, već i literature. Glavni su četvorica junaka, sve su muškarci. Mislim da ovaj roman malo više muški nego prošli. I dolaze iz raznih zemalja i nalaze se u Londonu i tamo pokušavaju da prežive tačerizam. Eto, to je ukratko siže. Dobili ste Ninovu nagradu za roman Prvenac. Koliko je to opterećenje kada se piše novi roman? Da li ste imali neko opterećenje zbog toga ili ste pristupili novom romanu totalno slobodno sa nekom novom idejom? Pa ja mislim, hteo ne hteo da to predstavlja neku vrstu presije. Ta sloboda je bila u prvom slučaju kad zaista ništa nisam očekivao. Prosto sam napisao roman. Nisam planirao nikakvu karijeru pripovedača. Ali sad je drugo. Sad postoji očekivanje izdavača, očekivanje čitalaca, očekivanje uže familije. Razne očekivanje su ko vas i svi vas gledaju ti nekim malo razrogrčenim očima. I onda, prosto osjećate taj pritisak da treba da prevaziđete sebe. Na sajmu ćete predstaviti vašu prvu zbirku pesama, ali zanimljivo je da te pesme nastaju zapravo poslednje 2 decenije. Da, to je dosta sad neobična situacija. Ja inače dugo radim knjige, neke radim godinama i decenijama čak, ali ova knjiga je specijalna zato što ona je završena pre 20 godina. I ona praktično čeka sve. Imam osjećaj kao da sam pobedio nekog nepobedivog neprijatelja. Taj neprijatelj je vreme. Sad trebao dosta strpljenja da sačekam da ta knjiga izađe. Sad je zanimljivo da ona izlazi u istom trenutku kad je roman, a povezana je s njim. Znači, u romanu jedan od mojih pripovedača, koji se zove Goran, on je pesnik i on pokušava da postane zapravo pesnik i taj neki rukopis se vrti kroz siže mog romana. I sad ta knjiga, bez moje namere svesne, sad izlazi zajedno sa romanom i to je sad jedna čudna situacija. Imam sada prvi put 2 knjige na sajmu. Dosta mi je neobična situacija i dosta mi je važan ovaj sajam, očigledno. Kada je reč o sajmu knjiga, koliko ste ga pratili, naravno i kada niste imali knjige na sajmu, koliko je za vas bila važna ova manifestacija? Bio sam uvek tamo u te gomili ljudi, preturao po knjigama. Imam naročito fetiš onih polovnih knjiga, onaj jedan neugledni deo sajma. Tamo uvek provedem najviše vremena i nađem po nešto što sam tražio dugo, pa prosto mi je izmigoljilo. Ali meni sajam je uvek obećavao i počesto je ispunio obećanje. I eto, nadam se da će ovaj 62. biti takav. Verujemo da će biti tako. Želim vam puno uspeha i vidimo se na sajmu. Hvala.